Brojnim manifestacijama danas je u Srbiji obeležen 12. avgust, Međunarodni dan mladih koji se ove godine tematski obeležava otvaranjem pitanja u oblasti mentalnog zdravlja mladih i dostupnosti usluga u tom kontekstu, skretanjem pažnje na stigmatizaciju i diskriminaciju. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić prisustvovao je u Nišu svečanom otvaranju ugovora o finansiranju i sufinansiranju 20 omladinskih projekata, a zatim se obratio učesnicima panel diskusije Briga o mladima, decentralizacija odgovornosti u organizaciji krovne organizacije Mladih Srbije. Udovičić je rekao da će ministarstvo raditi na unapređenju sistemske brige o mladima s težištem na stvaranju uslova za zapošljavanje mladih, obezbeđivanju više usluga i mogućnosti za mlade na lokalu i uključivanje mladih u donošenje odluka. Pa sigurno da jeste gorući problem. Prvenstveno drago mi je što imam priliku da Svetski dan mladih obeležim u Nišu. I mislim da je izuzetno bitno da se ne vodi glavna politika u Beogradu, da je neophodno proći celokupnom Srbijom i možda i uvideti na terenu koje su problemi mladih. Ne sagledavati sve to iz fotelje u Beogradu i rešavati probleme. Došli smo da rešavamo, ne da ih konstatujemo i mislim da je pogrešno reći danas da se nešto konstatuje. Mislim da se toliko puta konsultovalo sa svima i konstatovalo da je najveći problem zapošljavanje mladih. Mi imamo od 15 do 30 godina 1,5 miliona mladih, ali ja ne bih da se zadržavamo na toj cifri od 1,5 miliona, jer mislim da postoji mnogo ljudi ispod 15 godina, a pogotovo ljudi preko 30 godina koji se osjećaju mladi i koji trebaju da učestvuju u svakodnevnoj politici i svakodnevnoj rešavanju problema. Najveći problem jeste velika nezaposlenost, a mladi su ti koji i snose najveće opterećenje, jer mladi su naša sadašnjost, naša budućnost i ne smemo se da povezujemo mlade za neko vreme koje će doći. Oni kreiraju našu sadašnjost i učestvuju aktivno i moram reći da smatra svojom velikom obavezom i svojim ciljem glavnim da rešimo problem, da smanjimo nezaposlenost. Ali to je multisektorsko rešavanje problema, ali ne možemo očekivati da samo Ministarstvo omladine i sporta se bavi tim problemom, jer je to mnogo širi problem gde je neophodno da učestvuju druga ministarstva, da učestvuju svi oni koji mogu da pomognu. I ovim putem želim da, naravno, da čestitam svim mladima i svim građanima Srbije Svetski dan mladih, a ujedno i da pozovem sve privatne kompanije da aktivno učestvuju u rešavanju ovih problema i da se pozabave, ozbiljno se pozabave problemom i svaku svoje mogućnosti da pokuša da reši ovaj problem. Generalna skupština Ujedinjenih nacija proglasila je 12. avgust Međunarodnim danom mladih. Međunarodni dan mladih je zamišljen kao dan kada je pažnja usmerena na probleme mladih širom sveta i kada se ukazuje na promene koje mladi čine u životu svoje zajednice, a u Srbiji se obeležava od 2007. godine, kada je osnovano Ministarstvo omladine i sporta. Tokom ovog dana države, institucije, organizacije i aktivnosti širom sveta skreću pažnju na pitanja koje utiču na položaj omladine u društvu.